I došlo je kod imama Buharije u Sahihu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da kaže: zadužio me je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da sakupljam sadakatul fitr. Pa sam, kaže, jedno veče, čuvajući sadakatul fitr, kaže, vidio jednog starca koji je došao i grabi, kupi. Pa sam ga, kaže, uhvatio za ruku, kaže, ti ideš sa mnom pravo kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, nemoj, kaže, ja imam porodicu, imam djecu, ja sam potreban, ja sam ovo, ja sam ono. Pa je raznježio srce Ebu Hurere, pa ga je pustio. Pa kada je došao Ebu Hurere, poslaniku, salavat ujutru, kaže, Ebu Hurere, kaže, šta uradi tvoj zarobljenik? Kaže, Allahu poslaniče, došao je, kaže, valjda mu je bilo potrebno, starac nekakav, ima porodicu. Kaže, vratit se on tebi ponovo. Rekao je, obećao je da neće više, ali kada je doći ti ponovo. Kaže, pa sam ga čekao i znao sam da mora doći zato što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao da će doći. Nemamo druge, mora doći. Kaže, pa je došao, pa sam ga uhvatio. Pa mi je istu priču. Ja sam starac, potreban. Pa ga je pustio Ebu Hurajri drugi put. Pa mu je rekao opet poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, doći ti opet. Kaže, kada je treći put došao, kaže, uhvatio sam ga i rekao, ne, sad ideš. Kaže, nemoj, kaže, kazat ću ti nešto korisno. Kaže, šta je? Kaže, prouči, kaže, prouči ajetul kursiju ujutro. Ako je proučiš, ne mogu ti šeitani približiti do noći. A ako je proučiš na večer, bit ćeš miran do sabaha u šeitana. Bićeš miran do sabaha. Kaže, pa sam ga pustio. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, istinu ti je rekao, a on je lažov. I lažov ponekad kaže šta? On je rekao ovdje zato što je bio u tom stanju da ga Ebu Hurere uhvatio i ako dođe do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne zna kako će proći, ili tako, pa je kazao nešto korisno čovjeku. Ali to je znači samo kada te želi odvesti s pravog puta, pa da mu to bude znači samo, jel tako, plus jedan pri čovjeku, ili kada nema izbora. U protivnom, neće čovjeka navoditi na dobro. Kaže Ebu Hurere, znaš s kim se razgovarao? Kaže, ne znam, Allaho poslaniče. Kaže, to je bio šejtan. To je bio šejtan. Pa je učenje, znači, ajetul kursije, a jedna od najjačih zaštita kada je u pitanju, znači, taj za nas nevidljivi svijet.